Ovo je dobar početak da vas pitam šta je, vi ste bivši šef državne bezbednosti, sada da ste šef BIA, vi biste predsjedniku države rekli da je danas bezbednost u zemlji kakva? Kog stepena? Pa pre nego kao što i gospodin Milijović odgovori na vaše pitanje, moram da dam komentar na ovo što smo do sada čuli. Prvo, priča navijača je sasvim logična. Njegova prva rečenica je niko nije kriv. Druga rečenica, treća i peta su na fonu priče međunarodna imperialistička zavera. Dakle, mi smo dobri Srbi, mi smo navijači, ali tamo neki zli pokvareni Italijani, čitaja Evropska unija, ne shvataju to i namerno od komarca prave magarca. S druge strane imamo predstavnika vlasti koji i večeras ponavlja zvaničnu tezu oficijalne državne politike da je za to kriv neki organizovani kriminal. Vi meni postavljate pitanje sa aspekta bezbednosti koje je manje ili više potpuno nebitno. Ova priča je... Izvinite, jeste se vi dobro osjećali u nedelju? Dozvolite mi da završim, moje će izlaganje biti odgovor na vaše pitanje. Ovo što mi gledamo i ovaj problem koji mi ovde pokušavamo da rasvetlimo sa mnogih strana je i društveni, i politički, i socijalni, i kulturni, i pedagoški, pa u jednom delu i bezbednostni. Dakle, ako mi priču svedemo na fudbalsku utakmicu ili na jedan sportski događaj, znači, što se mene tiče, potpuno je nebitno da li će Srbija da izgubi sa 3:0 ili neće. Nije to ono o čemu mi ovde treba da pričamo, mi treba da pričamo o nekim mnogo ozbiljnijim problemima. Znači, o problemima gde smo mi i gde želimo da odemo. Znači, ja imam utisak da mi ovde već 10 godina, da li smo u 90-im ili nismo, ima argumenata i za i protiv, stvari nisu crno-bele, ali ja imam utisak da mi godinama, da ne kažem decenijama, igramo istu utakmicu, odnosno bijemo istu bitku. Da se ta bitka ili utakmica, zovite kako god hoćete, to vodi između te dve Srbije, između jedne građanske, proevropske, demokratske, uređene kulturne Srbije, jedne konzervativne, nazadne, okrenute nekim mitovima, epovima, koja pokušava da stvori jedno nesigurno društvo da bi u tom nesigurnom i neuređenom društvu ostvarila neke svoje ciljeve. Ta druga Srbija može da bude i jeste, kao što je gospodin Milivojević rekao, i organizovano kriminalna, može da bude i politička, može da bude i policijsko-vojno-bezbednostna, može da bude kakva god hoćete. U tom kontekstu je, dakle, to pitanje bezbednosti nešto što nije ono što treba izvući u prvi plan. Mi možemo sada da analiziramo ko je napravio propust. Italijanska policija... Možemo da se pitamo otkud kamenice u kontejnerima. Možemo, da, i pitaćemo se, ali bojim se da ćemo potrošiti vreme u svemu tome. Ako je neka Italija, mada ne znam šta podrazumeva pod tim Italija, Fudbalski savez Italije, pretpostavljam, ili policija Italije, želeo da iskompromituje dobre srpske navijače koji su tamo otišli da navijaju, pa zašto su ti srpski navijači poneli makaze? Znači, zašto su oni poneli baklje? To kao baklje su običajne, nije tačno. Pirotehnika je odavno zabranjena na svim stadionima, zabranjeno su i zastave sa motkama, odnosno sa bilo kakvim predmetima na koje se stavljaju. Dakle, nije to priča. Ako su oni već hteli da organizuju međunarodnu zaveru protiv nas, pa zašto smo mi, pobogu, ili ti navijači, ili ne znam ko, poneo te baklje i poneo makaze? Naravno da ima propusta i na strani frapantna, ako nekome dozvoljate da unese šal, a neko je uneo makaze, ima i toga, ali moramo da se vratimo na suštinu, a suština je ovde samo dotaknuta. Taj kogod daje, on je, kažu, neko ko ima 29 godina, završuje srednju školu i ne radi ništa. Znači, ne postoji spontanost. Kakav takav čovek može da stigne do Italije? Znači, može da stigne samo u nečoj organizaciji. Znači, neko treba da izdvoji ogromna finansijska sredstva, da tamo pošalje 100, 200 ili 1000 navijača, pa puta nekih 200-300 eura, dolazimo do neke matematike koja nije banalna. Znači, da neko ima interes 150.000 evra da pošalje te ljude tamo da bi pokvario taj neki imidž koji ova druga Srbija pokušava da napravi. Znači, to se i parada ponosa i ova utakmica se dešava
u jednom relativno kratkom roku, nakon što je neka, uslovno rečeno, demokratska, proevropska Srbija napravila 2 koraka napred, 2 koraka prema Evropi, nakon što je na ovaj ili onaj način prihvatila posredovanje Evropske unije i srednjih američkih država u rešavanju kosovskog pitanja, da se ne vraćamo na tu rezoluciju, nakon što državni sekretar Amerike dolazi u Beograd i onda je ova druga Srbija, koja je osetila da je time ugrožena, želela da napravi 2 koraka nazad, da pokaže da je i ona živa, da ona ima neke ciljeve koji su sa aspekta tih grupa i te politike legitimni. I oni se za nešto bore, ali je to kontra onoga za šta se deklarativno ili stvarno ili faktički bori ova vlast u Srbiji. Moram vas da pitam, šta vi o svemu ovome mislite što ste čuli? Pa prvo bi morao sam dođeti na priču gospodina Milivojevića da ja kao građanin ne bi nikad u životu rekao takve teške stvari da je organizovana kriminalna grupa stajala iza nečega da nemam dobre dokaze za to. Pod broj 1. Pod broj 2, ja nijednog trenutka nisam rekao da je bilo kakva međunarodna zavera. Ja sam rekao da će Italijani iskoristiti ovo sve i da će za zelenim stolom uzeti, dobit će 3-0. Ja nisam rekao nikakva zavera. Pojedinci koji su, ja sam osudio to. Pa šta s tim? Što će oni dobiti 3-0? Nije u tome problem. Pa ne, ja sam rekao da mi sami pričamo o nečemu, što vi verovatno dugo niste bili na stadionu, čim pričate da su baklje, da se ne koriste, da nema motki za zastave i tako da barjaka nema. Dugo niste bili na stadionu, ne poznajete materiju. Ja vam ne mogu pričam o bezbednosti u Srbiji, tako da mislim da to što vi pričate na stadionima svim u Evropi se dešava i ovo i sve drugo. Najnormalnije identifikuje se ko je uradio šta god da je uradio, ako ima dokaze. Ne ide se, gospodin Milivojević, u pravo u zatvor, nigde na svetu. Znači, postoje prvo mnoge druge stvari da bi se došao zatvora. Ima i zabrana odlazaka na stadione, ima i novčani kazni, pa tek kad se to ponovi više puta u toj Evropi koju vi toliko idealizujete, tek tada nastupa zatvorska kazna. Ne treba polako, znači, sredstva represije nikom nisu donela dobro. Niti će ovde. Ja mislim da se ovde samo, što se stalno ponavlja jedno te isto na televiziji, organizovani kriminal, navijači su u svakoj priči su navijači, stalno se spominju, šta god da se desi. Znači, ja vam kažem, pustite malo navijače na miru, mi bodrimo svoje klubove, pojedinci nekad naprave bilo šta, mi imamo, znači, tribina Jug je 7.000 ljudi. Jel postoji nekad mogućnost da vam neko plati, odnosno, ko vam plati putovanje? Vam neko pomaže za to? Ja platim iz svog džepa, svako plati iz svog džepa, niko ne pomaže nikad. To isto stvarno, mislim, da neko dao 150.000 za put, to je takav apsurd da je to nema veze s vezom. Zaista ja ne mogu da složim sa nekim ovde izatim situacijama. Koji je nezaposlen i redi ništa, ima 29 godina, stigo do Italije i kako oni te njegove znate da dečko ne radi možda svaki dan za neku dnevnicu, možda je stalno zaposlen, možda radi uveče na splavu kao obezbeđenje, otko znate vi? Dobro, ali onda jedno pitanje, da li je neko, skupio čovjek pare da ide. Da li ste vi ili neko od vaših navijača u... Pa ne, reći ćemo na televiziji da je on kriminalac, a nema nijedan dokaz za to da je kriminalac. Ne, ja nisam rekao da je kriminalac, samo sam postavio pitanje, jer je rečeno da je on nezaposlen, da ima 29 godina, da je završio srednju školu. Možda su mu dali roditelji da ide. Zašto odmah pričamo da je plaćeno, zašto teorije zavere neke? Znači, nikakve... Grupa koja je napravila incident u Đenovi nije veća, evo od uhapšenih 20 ljudi. Policija je identifikovala 17, koliko je već bilo, ljudi koji su pravili incidente. 17 ljudi. Ne može 2000 ljudi bude plaćeno, a 17 dođe napravi incident.